Za svakog Jokera postoji frizer, znači za svakog dobrog zlikovca postoji loš zlikovac. Danas, Dušan, ja tebi prezentujem zlikovce, ti treš da pogodiš da li sam ih izmislio ili oni stvarno postoje. Ćemo krenemo, Dušan? Dobrodošli u emisiju, ja sam vaš domaćin Dario Kesegi, a sa nama je naš jedini gost, imamo veliki aplauz za Dušana Vukovića! Hvala svima, bolje vas našli. Zdravo, Dušan, da li si spreman? Spreman kao puška zapeta. Znači, ovo su heroji iz crtaća, filmova, stripova ili iz moje glave? Sve sam, sve. Na tebi je da ti odlučiš odakle su. Ha, zvuči kao ovako. Ako odgovoriš sa više od 4, da se odgovoriš 4 ili više, dobijaš specijalnu nagradu u misterioznoj kutiji. Da li si spreman? Neće to biti. Spreman sam. Got him. E da naglasim, Dušan ima jednu pomoć, možda da zove koga god želi sa telefonom i da ga pitan za savjet da li ovaj heroj postoji ili ne. Prvi heroj, sam ja govorio heroj do sad? Nisam, nadam se. Nisu heroji, ovo su zloći, ako sam rekao da su heroji, zeznao sam se. Govorimo o super zločincima. Prvi zločinac, kralj začina. On je propali komičar koji ide po gradu i prska ljude kečapom iz sveta DC stripova. Puca iz svog začinjenog pištolja i baca loše fore. Jedino loše što može da uradi jeste da to da isprska nekoga sa svojim sosovima i onda neko na te sose može biti alergičan i može dobije anafilaktički šok. Da li je kraj začina stvaran ili ne? Ovo iz stripa nekog ili? Iz DC univerzuma. On je garant neki kuvar kojim je ono propala karijera, pa je onda rekao. Propali komičar. Aha, komičar. Boz. Meni ovo nije smiješno, vrati. Zato ti propali komičar. toliko si ovaj pogledati filmova i pročita stripova. Mislim da je ovo pravi heroj. I Dušane, u pravu si, ovaj pravi heroj. Garan good. Dobar. Splatilo se moje učenje. Iz filma Kung Fu razočarano prasence. Naš heroj ili zločinac, momak prasence, on je 30-godišnjak, koji je pojao toliko prastine da se pretvorio u divlje zlo poluprase. Da li je on stvaran ili ne? Odluči kao što bi ti izmislio. Nemam pojma da ga taj ne... Mislim da si ovo ti izmislio. I upravo sam. Znao sam. Jedno ti možeš izmisliti pojao prase i pretvorio se u zlo prasence. A mislim ako da ono filma Kung Fu prasence ćeš mi povjerovati. Znači, ne, možda gledati. Ona je deo meta ljudi koje žive u močvarama. Zove se Prelepa Gili. Plot twist je o tome što ona uopšte nije prelepa. Ona je najružniji zlikovac iz DC univerzuma. A njena moć je da hipnotiše muškarce i da im se pričini kao da ona je najljepša žena na svijetu. Da li je ona stvarna ili ne? Garam. Aha. Da li iskoristim sad da čekam? Zvuči uverljivo. Kao da jeste. Lepa priča, lepo sve. Ali može da... Suviše je logično da bi ja smislio, a? Ali suviše, da. Može biti, možda sam se i potrudio. Vidit ćemo i mog druga Srkija. Prošli klip sam snimao s njim koji gleda. Prelepa Gili. Sad ćemo mi Srkija nazvati da vidimo. Šta? Ha? Mislim da jeste heroj. Palo mi na pamet. Da, taj on... Dobro što se čuo. Dobro zaka sam googluo. E, možda će ti za ovog heroja biti potrebno pomoć. Znači, sačuvao sam zašto je ono... Mislim, da je to bilo, da tamo... Kaže, u filmu Slučaj Korpe... Jesi ga pogledali? Ne. Slušaj, šta radiš s svojom životom? David nosi svog deformisanog brata u korpi za piknik. Njegov brat se zove Billy. Oni su inače bili, kako se zove one spojeni blizanci, podsjeti me? Sijamski.
Oni su bili sijamski blizanci, ali Bilija su protiv svoje volje odvojili od svog starijeg brata i jačeg brata. Sad nije stariji brat, pošto se rodio isto vreme. I sada Bili traže svoju osvetu. Da li je Bili stvaran ili ne? Minut ću utanjem. Ako razvojiš sijamske blizance, oni će umreti, ne? Ne. Mogu da prežive, ja mislim. Mogu da prežive. Imam ja od tetke sijamske blizance. Mislim, imaš slučajeva i da nemu i da mogu. Mhm. Zavisi. Pošto imam rođake sijamske blizance, razdvojit ću, pa ću vidjeti šta će biti. Šalim se, neću, nemam rođake. Garim! Garim, gr! Dušane, da li je Bili stvaran? Ili ne? Dva sijamska blizanca razdvojena. Opet ima priča kao osveta. A uvek te zločince pokreće osveta. Znači, Bili je... stvarno. Bravo, Dušane, svaka čast. Do sada nisi promašio ni jedno pitanje i osvojio si poklon, ali ćemo sad za tvoju čast da igramo dalje. Vlažnousni zli genije, zlikovac iz Marvel univerzuma, zvani Pljuvar, ima je moć da izbacuje svoje unutrašnje tečnosti sa kojom bi spržio protivnike do koske. Da li je on stvaran? Mislim da je ovo... Ako jeste heroj, onda bi to moj drug Srki najbolje znao. Ako nije heroj, onda ne znam. Tako da ću da nazovem Srkeo. Znači, koristiš svoju pomoć? Koristim svoju pomoć, zove druga. Dobro večer, da li je to Srđan? Da. Vi ste u emisiji Ko želi biti najbolji zlikovac. Dušanom treba vaša pomoć. Imate 30 sekundi da mu pomognete. 30 sekundi kreće sad. Srki, snimamo challenge i treba da odgovorim da li taj zlikovac postoji ili ne. Uglavnom, zlikovac je iz Marvela i njegova uloga je da, znači njegova moć je da pljuje unutrašnju tečnost na nekoga i taj neko izgori do kosti. Da li takav heroj postoji? Zove se Pljuvar. Zove se Pljuvar. Jesi čuo nekad za takvog heroja? Zvuči logično da pljuje, brate, ono, jel bi to Marvel uradio? Ističe vreme, brzo, reci da li ne? Nije. Važno. Vidimo se, ćao. Hvala. Da li je Srki bio pravo? Srki rekao ne. Da li ćeš ga poslušati, Dušane? Poslušat ću. I Srki je bio pravo, Dušane, ovo je nevjerovatno. Srki, ljubim te, brate! Bravo, Srki, nikad me nisi iznevario. Osvojili ste zagarantovanu sumu od jedan poklon iz kutije. Idemo dalje, da li Dušan može da izdrži do kraja? Da li će biti 100% tačnih odgovora? Kada se Vladimir inficirao sa crvenom skakutavom žabom, njegovo dupe se pretvara u ogromne guzove preko noći. Kao onaj werewolf. Vukodlaci samo mu se pretvara dupe u ogromne guze. Dobro. On tada kreće u pokolje. Ali Vladimir mora da dokaže da ne ubija on, nego njegova guzica u filmu koji se zove Rektuma. Da li je on stvaran ili ne? Ali film koji se zove Rektuma. Ko je mogu da napiše ovako nešto, brate? Sjeća, ako si ti ovo smišlja, brate, bolestan si. I Dušane, šta misliš, kako ti sviđa naziv filma Rektuma? To me najviše intriga, brate, ono, ko bi nazvao film Rektuma, zvuči kao nešto što je smišljeno. Reći ću da, ovaj heroj postoji. I Dušane, ja ne mogu da verujem, i dalje 100%. Garim! Garim! Nastavljamo do zadnjeg pitanja, koje glasi? Zadnje, ono je smisla da pogrešim. Da li je stvaran? Ovo je garanti najteže. Svakom šefu restorana noćna mora je inspekcija. Ali inspektor Hector je hodajuća noćna mora u pitanju ispitivanja. Što se tamo bio mudar? U pitanju ispitivanja. Nakon što je dobio otkaz u državnoj firmi, odlučio se da ide slobodno po državi i čisti restorane od prašine i ljudskog života. Inspektor zdravlja Hector. Da li je stvaran ili ne?
On je iz Marvel univerzuma. Dobro, srki, skontam. Čekaj, Inspector Hatters čisti restorane od ljudskih života. Tušane, ovo je pitanje za tvoju čast. Da li ćeš ostati savršen u ovom kvizu? Ako pogrešim, bar će imati izgovor, ništa nije savršeno. Dušane. Znači, ovako. Ja verujem. Reći ću... Da. Ovaj... heroj... Garim? Reći ću da ovaj heroj postoji. Aaaaaa! Samo što ne stoji ispred. Aaaaaa! Dušane, stvarno mi je žao. Hektor ne postoji. Bio si tako blizu. Ali nema veze, Dušane, osvojio si nagradu. Da. Tvoja nagrada, tvoja nagrada se nalazi u misterioznoj kutiji. Opakuje. Garim! Garim! Kako sam znao? Kako znaš šta me čini sretnim? Hvala što ste gledali još jedan klip od Stubera. Ako želite vidjeti još jedan cool klip, kliknite ovdje. Ako želite da vidite još jedan bolji klip, kliknite ovdje. Ako želite da ne propustite nijednu epizodu kod Stubera, kliknite na ovu okruglu ikonicu. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Da li je stvarno da možemo dobiti 150 lajkova? Dušan, da li je stvarno ili ne? To je stvarno. To je stvarno. Hajde da vidimo.